Do sada ste u našoj emisiji imali prilike da vidite više džabrenih kvalitetnih headsetova, a ni Jabra Wave koji predstavljamo danas nije izuzetak po pitanju kvaliteta. Wave predstavlja tip Bluetooth headseta koji se postavlja iza školjke uha i izgledom podseća na slušni aparat. Prethodni iza uha modeli su umeli da budu glomazni, ali Wave je dosta tanji i manji u odnosu na prethodnike. Udobno smešten iza uha, ovaj Bluetooth model privlači na sebe malo pažnje. Jabra Wave uređaj je udoban i lak i ne donosi nikakve probleme prilikom korišćenja. Fino pristaje iza uveta što omogućava celodnevno nošenje bez propratnih bolova. Samo postavljanje uređaja u radni mod je nikad prostije, pa ćete u roku od nekoliko minuta biti spremni za obavljanje poziva. Kvalitet glasa je dobar, a Jabra je u ovaj model ugradila i dodatke za umanjenje pozadinske buke i DSP, što omogućava kristalno jasnu konverzaciju. Headset sam podešava jačinu tona u odnosu okruženja i druge faktore, a kvalitet glasa je definitivno jedan od aduta ovog uređaja. Ono što treba imati u vidu kod ovog uređaja jeste da je on striktno namenjen pozivima, pa tako na njemu nije moguće slušati muziku, što u današnje vreme može da se pokaže kao zastarelo. Ukoliko ste neko ko koristi vaš telefon samo za pozive, onda je Jabra Wave uređaj za vas, inače ćete verovatno želiti da nabavite neki stereo Bluetooth headset. Kako u stand-by-u, tako i u vremenu za priču, Jabra Wave se pokazala odlično. Tako ovaj uređaj omogućava do 6 sati neprekidnog razgovora uz 8 dana rada u stand-by režimu. Ako puno vremena provedete pričajući preko telefona i ako ste većinu toga vremena u pokretu, sigurno je da treba da uzmete u razmatranje pazarenje jednog ovakvog uređaja. Jabra Wave je dobar naslednik svojih prethodnika, komforan i lak za korišćenje i nenametljiv. Sigurno će zadovoljiti vaše zahteve. Thank you.